Vojska Srbije zajedno sa ostalim bezbednostnim strukturama nastavlja svoje angažovanje u Preševu, pre svega na zdravstvenom zbrinjavanju velikog broja migranata. Od sutra prelazimo, sutra ili preko sutra, prelazimo u novi centar koji je napravljen i očigledno je ovde želja pojedinaca da se prikaže da se država Srbija ne stara dovoljno o ovolikom broju migranata ili na način kako bi to trebalo, a čak i prema lokalnoj samoupravi. Mislim da to ne stoji, vi imate prilike i sami da se uverite da smo sve preduzeli da ovi ljudi budu i zdravstveno i na sve druge načine zbrinuti, tako da, eto, jedan od naših glavnih zadataka jeste da obezbedimo pre svega bezbednost tih ljudi i da obezbedimo da nesmetano nastave dalje ka prihvatnim centrima. Ja sam im prošle nedelje rekao da sve bezbednostne strukture Republike Srbije apsolutno garantuju bezbednost pre svega Republike Srbije, građana Republike Srbije i naravno ovih ljudi koji dolaze. Tako da apsolutno taj koordinacioni tim koji vodi komandant žandarmerije radi i skoro svakog dana šalje sve podatke o trenutnoj bezbednosti situacije na terenu. Tako da nema razloga za bilo kakvu priku. Naravno, vodim računa sa maksimalnom pažnjom u svakom.